Da vam kažem. A? A jok, šta radim? Dobro večer, želim sve da vas pozdravim. Može malo za mira, hvala. Takva pažnja. Evo ovako, ja ću zamoliti konobar da vam dopune čaše. Ko nema, nek podigne da vam dopune, pošto će ovo biti jedna velika zdravica da idem od jednog do drugog, u ime moje i Stefana zbog tehničkih problema. Ali imamo jedan tekstić od jednog našeg stihohlebca koji je pobegao tamo, a negde se odnosi na neke naše goste. Evo ovako. Ja želim svima prvo da se zahvalim što su danas došli. Nadam se da vam je prijatno. Nadam se da ćemo slaviti još ovako zilijon godina. Sa svih strana, tako da nam ovaj dan prosto donese malo blagodati. Evo ovako, naš je Stefan postao punoletan, neka je još 100 godina sretan. Na dedu obrada on je slika i prilika, pravo momče, pravi srpski vika. On je Srbin i time se diči, na svog dedu švalerčinu liči. Svi mu kažu da je pravi Dasa, on je istog kao deda Stasa. Ponosna bi bila Mica, Stefanova baka, što ima za naslednika pravoga junaka. Ponosna i baka Jakubina, kako zlatno dete u porodici ima. Ponosni su tetka i teča, što za sestrić imaju ovako zlatnog dečka. Kuma Marina veseli se što je Stefan punoletan, pa i zet Siniša sretan. Zet snima. A zet inače snima. Veseli se i Marko Stefanova bata, što ima ovakvog zlatnog brata. Inače moram da vam pohvalim batu da je on ovo smislio. Ima još. A bata je pobegao zbog treme. Ajde bato, dođi da čujem. Ajde se ko klepac. Stiho klepac, ajmo za... Ajde se ko klepac. Imamo još. Čika Laza će sa nama da pije šumadijske rakije. Popit će sa nama i ova Duletov Čiča, jer bez njega nije to ta priča. Povije u Ika Gagu na proslavu sina, sa njima se veseli i sa ćerkama Zoranova ujna Marina. Došao Dragutini cele porodice uz radeda sina, ima da im bude milina. Slavica ne skida osmeh sa lica, tu su joj još muž i dečica. Nadam se na nebu da ovu muziku sluša ujna Mira i da je veselje u srce dira. Miroslav je pravi lav, pa veselo sa svojim ćerkama Stefanovo punoletstvo slavi. Veseli se i Crnogorka koja još nije stigla, ali se sigurno veseli što Stefanovo punoletstvo slavi, pa će sutra onu njenu gibanicu svima da nam pravi. Po bakinoj strani tu je Danica, bakin Mice, sestrica. Došli su Dragan i Marko i njihova deca, baš im se veseli dušica sveca. Veseli se i drugarica Anja dok muzika odzvanja. Gde je Vuk i Andrija, tu ste? Tu su Vuk i Andrija, Stefanovi jarani, bit će i mamovi u zraki u dani. Veseli se čika Cole, jer njega u selu sve žene vole. A vidim, dobar aplauz, znači da je ovo ipak tako, jel? Čika Cole, tačno? Dobro. Tu je i komšija Cuco koji pije vino, pa mu je u duši mnogo lepo fino. Tu je Olja Andrijina mama koja se veseli sa nama.
Jasna je ponela okladi, da je štiti, čuva i da nađe muža, da je ručak kuva. A ovo je, zato Dule Stefanova mama zdravicom nazdravlja da smo svi dobroga zdravlja, da veselo pojedemo ovu lepu hranu, da se sutra treznimo po sunčanom danu, a uveče odemo svi skupa u kafanu. U to ime, svi podignite čaše, da ste mi svi živi, zdravi. Ponovi! Evo je baba, ja se izvinjavam, za babu moramo ponoviti. Ali dobro, to ćemo tako. Znači, da ste mi svi živi i zdravi, još godine 100, a i mi sa vama da slavimo u zdravlju i veselju. Čin, čin! Hvala još jednom što ste danas tu sa nama, imamo i neki koji su došli čak iz inostranstva. Srđane, hvala što ste danas tu. Evo je baba, znači, živeli. Baba izazvala najveći aplauz. Ajde ti, baba će
Da.